Sada vi pratite moju najavu dok se oni ne prime do promene na Bini. Dakle, nastavljamo program još jednom interesantnom pričom o razvoju portfolija digitalnih usluga telekomunikacijonih operatora. Pozivam moderatora Slobodana Markovića, koji postaje zanimljiva pitanja, i njegov Dream Team da zauzmu mesta i time otpočnu narednu sesiju. Hvala vam što ste ovaj dalje sa nama, što gurate ove sitne sate današnjeg dana. Ovde imam veliko zadovoljstvo i čast da pričam sa jednim dream teamom, ja bih se usudio da kažem, ove ljudi koji u telekomunikacionim operatorima prave ono što je možda najizazovnije, ali svakako među najzanimljivijim stvarima u industriji, a to su portfolio digitalnih usluga. Tu je Natali Delić, koja je za to zadužena u Telekomu Srbija. Goran iz A1, koji se bavi enterprise sales i ICT platformama. Marija iz Jetela, koja vodi digitalne platforme. I Kosta iz... Iz ICT Hub-a, koji nije telekomunikacijani operator, ali moraš da, mislim... Možda pogledaš. Tako je, možeš da pogledaš i moraš da pratiš. I u svakom slučaju, ova stvar i ova tema koju ćemo danas da pričamo je vezana za stvaranje nekih novih usluga od strane nekih novih aktera, gde startup imaju veliku ulogu, tako da nije džabe Kosta sa nama. Naravno, pozdravio bih i sve koji nas gledaju preko streama, tako da mislim da je vreme da krenemo. I možda bi bilo najbolje da krenemo od Natali, koja je danas imala baš intenzivan dan. Tako da hvala ti što ga završavaš na našoj sesiji. I ono što me zanima je da možda prvo definišemo šta su digitalne usluge, zato što različiti operatori različite stvari zovu digitalnim uslugama. Nekima je, na primjer, ne znam, televizija, OTT servis koji tretiraju kao digitalnu uslugu, dok nekima je, kako kažem, bliskija srcu. I onda ga tretiraju kao neku core uslugu i tako dalje. Ne tretiraju ga kao digitalnu uslugu. Tako da, a razlikuju se naravno i šta su usluge za fizička lica, za pravna lica. Tako da, kako vi pristupate tom pitanju u Telekomu? Slobo, pa dao si odgovor na sve te pitanje. Ne postoji jedinstvena definicija. Dobro, u svakom slučaju, hvala na pozivu. Da, ja sam danas bila malo sa druge strane hale i mnogo sam na ovu temu upravo danas i pričala, ali mislim da nema jedne definicije. Mislim, radi se o tome kako kroz digitalne tehnologije razne usluge možemo da približimo različitim segmentima korisnika. Tako da, digitalne su i content aplikacije iz neke oblasti multimedije, digitalna su rešenja IoT, digitalna su, kad pričamo o cyber security-u, imamo prosto rešenja koje su potpuno digitalna, koje su možda u cloud-u, koje se koriste na potpuno drugačiji način, koje su isto potpuno digitalne i koje možemo smatrati digitalnim uslugama. Tako da, ja mislim da tu sama tehnologija u stvari određuje i način kako korisnici to konzumiraju, šta je. Mislim, prosto, da li je digitalna ili ne. Ako pričamo o Telekomu Srbija, digital je za nas postao deo strategije, znači ne postoji, to je prosto nešto što prožima kompletno poslovanje i mi želimo da budemo prisutni u razvoju raznih digitalnih usluga za različite segmente. Mislim da tu, možda smo bili dosta fokusirani na content, jer je prosto to jedna od naših velikih pilara našeg poslovanja, tako da mi imamo jako veliki broj različitih digitalnih aplikacija koje su oko contenta, ali daleko od toga da vidimo samo to kao sferu tog razvoja i mnogo smo bili u proteklih godini i po dana, jako smo se posvetili malim i srednjim preduzećima, imamo kompletan marketplace sa velikim brojem rešenja koje su dosta cloud-based usluge za male i srednje preduzeće, gde radimo partnerski, tako da je to jedan od segmenta gde smo jako aktivni i naravno radimo na razvoju nekih više industry 4.0 rešenja, znači iz industriju 4.0, gde pričamo o jako puno IoT-u. Mislim, još uvek se tu mnogo priča. Telekom ima jako puno iskustva u sobstvenom korišćenju IoT-a, tako da nekako to vidimo da to naše iskustvo možemo da iskoristimo, da pomognemo raznim kompanijama da to i oni rade i da unaprede i digitalizuju svoje poslovanje.
A i ona, još jedan pilar koji je poseban, gde radimo na razvoju raznih premium security rešenja i servisa, koji je opet još jedan digitalni, tako, digitalni portfolio. Tako da mi imamo prosto, kažemo, digitalni portfolio prema segmentima i potrebama korisnika razvijen. A da li se sećaš kako ste krenuli sa tim? Mislim, od čega ste krenuli? Ili je to bilo pre nego što si došla u Telekom? Pre nego što si se vratila u Telekom? Verovo ili ne, mnoge stvari su krenule pre nego što sam otišla iz Telekoma, ali se mnogo toga pokrenulo od kad sam se vratila u Telekom. Moram da budem malo sada ovako pretenciozna da to kažem. Pazi, content strategija je prirodno otišla u smeru digitalizacije zato što prosto naviknut gledanjem Netflixa i HBO-a, to mislim prosto koji su već mnogo dugo prisutni na našem tržištu kao aplikacije, korisnici su počeli da se navikavaju na to, plus da ne pričamo o konzumiranju YouTube-a kao prosto ultimate content kanala. Tako da mislim da nije bilo toliko čudno da se napravi veliki broj aplikacija koje korisnici počinju da koriste kada je u pitanju content. Za ove druge sfere, pa ne, znaš kako, mislim da svi vidimo potencijal u digitalizaciji, pogotovo malih i srednjih preduzeća. Mislim da imamo veliki izazov da to baš ne ide tako brzo, da oni sami ne vide potrebu toliko da se tu digitalizuju, ali nekako mislimo da će pre ili kasnije to doći. Tako da je to jedan od razloga zašto je to postalo nama jako bitno i da kažem da smo ubacili u petu brzinu pre nekih godinu i po dana. IoT, prirodan put, industrija 4.0, tako da... Dobro, čeka sada, nas da. I 5G, to će tek da bude. Sada pričat ćemo o tome nešto kasnije. Dobro, Marija, isto pitanje. Isto pitanje posle Natali, samo da ponovim. Pa u suštini ista priča i kod nas. Znači, digital je deo strategije PPF grupe i Jetela. Sve više i više se okrećemo digitalu, prosto to je nešto što je tendencija u svim industrijama. Okrećemo se ka malim i srednjim preduzećima. Mi takođe imamo rešenja za različite segmente, što za konzumer, što za biznis, ali eto, u poslednjih, da kažem, dve godine se okrećemo dosta i privredi i krenuli smo sa nekim rešenjima koje bi malim i srednjim preduzećima moglo da budu interesantna i sa nekim platformama kao što je recimo ova platforma koju smo pre manje od godinu dana lansirali, koja je neki začetak e-commerce-a, gde bukvalno kroz našu aplikaciju kompanijama koje su na našem tržištu, koje nemaju web rešenja, pravimo praktično neku vidljivost i omogućavamo neki marketplace, nadamo se da će to i postati u budućnosti. Pored toga, ušli smo negde i u IoT, radimo naravno na razvoju tih rešenja, kontenta ima dosta, evo ove godine je 10 godina od kada smo lansirali Deezer, on je sada prisutan kod svih operatera, ali eto, bili smo u tome nekada davno prvi i to je otprilike bilo i kada sam ja dolazila u Jetel, sećam se, odnosno tadašnji Telenor. Pored toga, sav kontent koji je, mislim, prosto analiziramo potrebe korisnika i u skladu sa tim i uključujemo te aplikacije u naš portfolio. Tako da mislim da sada svi operateri, da više nije, da telko postaje nekako neka vrsta higijene i neka usluga koja je ono, jednostavno postoji. Mi moramo da nađemo način da korisnike zaintrigiramo nečim dodatnim i da krenemo da sarađujemo i sa startup zajednicom sve više i da uvodimo neke rešenja koje možda neko drugi smislio, nismo mi. Tako da mislim da smo mi jedna platforma za nove ideje i trudimo se da idemo u tom nekom smeru. Ja bismo mogli da se usudimo da kažemo da što se tiče prodaje usluga telekomunikacijnih operatora, danas u suštini bez digitalnih usluga teško bi mogla onako suva da se proda usluga, ne znam, voice, ne znam, ili, pa, ili internet. Pa ne mogu to da kažem. I dalje smo mi tržište gde je voice primaran. Mislim, mi i dalje radimo upsell na voice-u, koliko god to zvučalo čudno, jako je neograničen voice već godinama tu. Naravno, data sve i više primarno postaje, ali i dalje postoji segment stanovništva kome je voice bitan. Tako da ne mogu da kažem da ne možemo da prodamo telku uslugu bez digitalnih usluga ili servisa, ali mi tim digitalnim uslugama oplemenjujemo našu ponudu i samim tim postajemo relevantni za korisnika. Tako da je sada tu tržišna utakmica ko će u kom trenutku šta imati i zašto će se korisnik odlučiti. Mislim da je važno da nađemo način da se diferenciramo, makar u tim nekim novim digitalnim rešenjima koje su u tom trenutku aktuelne, a dalje će verovatno ostali i pratiti. Dobro, Gorane. Dobar dan i hvala na pozivu. Pa mislim da je i vrapcima jasno da kompletna telko industrija traži neki nove, da kažemo, svoj pojavni oblik, neke nove oblasti poslovanja, nove izvore, da kažemo, finansiranja i rasta, tako da
tu postoje različite pristupe, čak na domaćem tržištu možemo da vidimo, čak i u ovom digitalnom segmentu, drage kolege su nekako istupile u nekom finansijskom segmentu, bankarskom sektoru, pokušale tu adresiraju neko digitalno bankarstvo. Druga koleginica, naš dragi konkurent takođe, oni su rekli, mi ne želimo samo da budemo content provider, mi želimo jako da uđemo u taj segment, da razvijamo content, i sve to zaista legitimno. Mi nekako naše prirodno mesto vidimo na strani ICT-a, smatramo da tu treba da igramo ovaj utakmicu i u tom nekom, i to je neka strategija koja se ne tiče samo nas kao A1 Srbije, nego deo cele naše grupe, mislimo da je to važna tema, i u tom polju koje je dosta široko i veliko, ono što posebno želimo da obrađujemo kao temu jeste ono što je bila, da kažemo, i diskusija na prethodnom panelu, to je ta bezbednost na internetu i razvoj, da kažemo, nekih proizvoda i digitalnih rešenja vidimo u tom nekom smislu, i to je, da kažemo, važan deo neke naše i diskusije i strategije koje radimo. Naravno, i drugi pojavni oblik koji smo pomenuli na temu podizanja svesti i edukacije, to je nešto što je ono na celom privatnom sektoru i državi na čemu treba da radimo u tom segmentu, tako da te dve strade idu ruku pod ruku. Na onom delu pitanja gde si pitao da li razvijamo proizvode poslovni sektor B2B za B2C, rekao bih da mi smo nekako jedno telo sa dve glave i zaista razmišljamo na dva različita koloseka, jer su nekako i potrebe tu različite, i rekao bih da ona klasična mantra mi razvijamo potrebe u skladu sa potrebama korisnika i tako dalje, koja zaista egzistira dugi niz godina. Mi to i radimo kada pričamo o nekim našim core proizvodima, ono što je deo telko industrije već dugi niz godina, ali u ovom segmentu, da kažemo, ICT-a, vi praktično morate negdje da osluškujete trendove. Ako ste vi ti koji, da kažemo, digitalizaciju u društvu gurate i u poslovnom i u ovom segmentu privatnih korisnika, onda vi morate taj put da pločate i vi nekako morate da donosite te trendove i nove proizvode. Tako da smo u tom segmentu u nekom malo drugom modusu rada. Kolega Sergej je pričao, recimo, o proizvodu za rezidencijalne korisnike, za cyber bezbednost, za bezbedno surfovanje po internetu, to je zaštita na nivou DNS-a, da kažemo, tehnički, vrlo jednostavno, na vrlo lagan način, da kažemo, se aktivira koristi. Sa druge strane, kada pričamo o poslovnim korisnicama, zahtjevi su, da kažemo, mnogo drugačiji. Tu smo sa nekim, da kažemo, punokrvnim ICT proizvodima, nešto u zadnje vreme što smo lansirali, što smatramo da je, da kažemo, deo neke moderne infrastrukture koju zahtevaju biznisi, jeste na koji način će umrežiti svoje poslovnice, zaposlene koje se nalaze na udaljenim lokacijama, tu pričamo o SD-WAN rešenju. Tako da, rekao bih da način na koji radimo možda nemamo, možda će izgledati čudno da nemamo strateški pristup tome, iz prostog razloga, zato što kada dođete nekad kao treći operator na tržište i tražite svoje mesto, možda vam nekada i regulativa ne ide na ruku, praktično vi zauzmete neku poziciju da ste challenger na tržištu. Ali to sam hteo da te pitam baš. Znači, meni se čini da je tamo negde pre nekih, šta znam, koliko je to bilo, možda 5-6 godina, tako nekako, možda čak i 6-7, ne sjećam se sada, ali u svakom slučaju, relativno je davno bilo, sjećam se da je VIP onako uzburkao, da tako kažem, tržište sa tim 2016. kad je krenuo da nudi u svojim paketima one zero-rated usluge za, ne znam, Instagram, za WhatsApp i tako dalje. I da nekako mi deluje da je od tog momenta krenulo onako intenzivno da se stvari, da se digitalizuje ponuda, da tako kažem. Pa, da li je to taj trenutak u vremenu ili možda ranije, u principu, da kažemo, ta neka pozicija da smo mi rekli mi moramo da budemo challenger na ovom tržištu, moramo da donosimo inovacije, da guramo celu ovu industriju, da kažemo, na gore i da sve to radimo u korist korisnika. Praktično, čak i 2017. godine kad sam ja došao u ovu kompaniju, ja sam bio praktično pod utiskom tih inovacija i praktično krenuo da inoviram zajedno sa celom tom organizacijom. Tako da, sve neke stvari koje je VIP uradio, rekli ste zero rated, neo tarife, neki prvi nekad davno BlackBerry telefoni, BlackBerry usluge, osiguranje, neke stvari koje možda nisu digitalne, praktično je deo naše kulture. Mi nemamo strategiju na tu temu. Ako bi nas gledali sa strane i slušali, mi bi onako zvučali kao jedan jazz orkestar koji svira fusion.
neko sluša sa strane, rekao bi ovo nigde veze jedno s drugim nema, ali ko ima istančan uho, vjerojatno bi osjetio da su tu vjerojatno stvari dobro našpanove i deo naše, da kažemo, kulture i to izlazi iz nas praktično. Evo, tu to, možda je ovo baš dobar trenutak da krenemo, da Natali krene da priča o tome kako... A, hoćeš ti da kažeš nešto? Ja sam Kostu mislio da više eksploatišem u ovom delu budućnosti, ali može Kosta da kaže, da, apsolutno može. Ajde Kosta, reci Kosta. Ne može isto pitanje. Može isto pitanje, možeš da izabereš bilo koje od ovih pitanja koje sam pričao. Kako, u stvari, ti si sigurno korisnik tih svih usluga. Mislim, kako to tebi deluje? Jel ima nešto što tebi, kako kažem, fali? U krajnjoj liniji, ili si zadovoljan uslugama koje dobiješ u digitalnim paketima operatora? Ili, pošto znam da pratiš situaciju diljem sveta u ovoj oblasti, da li možda ima neka sfera u kojoj mi zaostajemo za Evropom ili globalnim nivom? Pa ne koristim baš sve usluge, pažljivo si slušao, čuo si šta su sve kolege navele da rade u ovom digitalnom delu. Meni je, ka nekom posmatraču sa strane, ja vrlo poznajem sve tri kompanije i negde kao po profesiji posmatramo šta se u ovom delu novih poslovnih modela dešava. Zapravo je, da demistifikujemo, zahvaljujući internetu su telekom industrija izgubila ogroman broj prihoda i kao neko ko jako puno investira u infrastrukturu je doživao da neko samo zahvaljujući internetu se pojavljuje, pruža, zadovoljava istu potrebu korisnika, neki možda malo bolji način i da onako polako gricka te prihode. Sada smo u eri već x godina da se telko kompanije pronalaze neki novu šansu, kao što Goran rekao, za rast. I mislim da je to izuzetno teško i da postoji bezbroj konsultanata koji izbacuju neke projekcije, ali naravno niko još uvijek nije pronašao onu neku tačnu moru, ali ujedno profesionalno vjerojatno i za vas troje jako uzbudljivo. Mi se bavimo, odnosno krenuli smo startup i bavimo se investiranjem u tehnološke startup i ono što možemo da vidimo to je da, ako govorimo o tim nekim stvarima, pitao sam za neko poređenje, ono gde se makar u Evropska unija zašto se sprema, to je taj jedan veliki trend da se zapravo vlasništvo nad podacima vraća nama, korisnicima, pojedincima, pa se tu upravo krenulo od banaka sa regulativom, ali možemo da vidimo da na toj paradigmi će možda u Srbiji za nekih naša procena za 5 do 6 godina biti sasvim normalno da, na primjer, ako sam ja klijent OTP banke, ja jesam, uz moju saglasnost, na primjer, A1 ili Telekom Srbije ili Etel pristupe zapravo svim mojim podacima i ponude mi neki potpuno... Na osnovu tih podataka, jasno. Tako da pristupimo nekom, da kažem, ja to zovem rastakanju industrije. Ono što mislim da boli telko segment, to je da te neke margine i profite koje smo mogli da ostvarujemo plativši, da kažemo, jednokratno na neke staze infrastrukturu, je jako teško ostvariti na modelu digitalnih usluga i servisa i sada svako tu traži neki svoj put, pa do toga da se bavi akvizicijama, investiranjem, razvojem. Na sve to, naravno, mislim da sve tri telko kompanije solidno, ja bih rekao i više nego solidno stoje u smislu poslovanja u Srbiji, onda nema ni tog, ni te prevelike nužde, ja bih rekao, i najčešće vidimo da se kompanije onako baš trgnu ili da do inovacije dođe, pre svega kada je ona negde, kada krene baš da gori. Tako da mislim će taj najuzbudljiviji period zapravo tek uslediti, ali moram da priznam pomalo i zavidim kolegama što vode tu vrstu sektora, to je zaista nešto što je novo i kao što je Goran rekao, to jeste vratno neki jazz orkestar, ja dolazim sa tehno žurke više sa startupima. Ali ono što ne treba da zavara, to je da sve te stvari koje se desile, se nisu desile preko noći, to sam teo da kažem, mogu da argumentujem, ali 10 do 15 godina zapravo traje inovacija od ideje do toga da se komercijalizuje na način da je više korisnika koristi, tako da u tom nekom smislu sada gledati šta su neki trendovi i biti spreman kada se poklopi regulativa navike korisnika i zapravo mogućnost da to naplatimo je po meni možda neki ključ, a šta je sad tačna mera, to je dan neko ko to zna, vratno ne bi ovde ni izgovorio. Dobro. Zanima me kako uopšte, možda mislim, vama to verovatno deluje, pošto ste u tome svaki dan, normalno ili, kako kažem, trivialno pitanje, ali kako uopšte odlučujete šta ćete da stavite u paket, šta ćete da stavite u ponudu? Jel su to neke analitike, jel su to neki intervjui,
Jel to, na koji način uopšte pristupate to? Jel to tako što vam dođe neko pa vam pičuje, kaže, e, mi bismo da vi ovo stavite u vašu ponudu i tako dalje? Ja mogu ja. Može. Pa ima svega. Znači ima nekih ideja koje dođu iz grupe, ima nekih ideja koje dođu od startup zajednice, ima čak i situacija da nečija ideja iz kompanije, nekoga koja je na nivou možda i nekog specialista i eksperta može da se komercijalizuje. A ono što je meni omiljeno jesu ideje sa hakatona internih. Ispostavilo se da su ti hakatoni možda i najbolja mesta gde se stvaraju ideje. Pošto radi zajedno tehnika i marketing, i jedna od naših usluga, na primjer, Plavi petak, Jetl petak, koji već 3 godine postoji, koji preko 600.000 ljudi nedeljno koristi, je nastao upravo tako. I meni je bilo baš interesantno, bila sam na Web Summitu u Lisabonu prije 2 nedelje i baš se pričalo o tome kako stvoriti startup kulturu u okviru korporacije, kako bi se inovacije desile. Znači, slažem se sa Kostom, jako je teško tu inovaciju sprovesti u delo. Mi moramo da prihvatimo činjenicu da smo veliki birokratski sistemi. Prosto telko toliko dugo postoji, to je sasvim normalno. I dosta je veliki zalogaj voditi digitalne platforme ili odeljenja te vrste u takvim velikim korporacijama. Tako da mislim da je važno da se ljudima da šansa da neku ideju iznesu i obrazlože i da ih više management podrži u realizaciji. Tako da. A mislite da je testiranje stvari postaje, kako kažem, sve bitnije ili da možda ima presudnu ulogu u ovome i neka vrsta tolerancije na neuspeh? Znači da se nešto istestira, da se kaže ok, ovo smo evaluirali, ne ide. Apsolutno. Mislim da je jako važno da se greške dozvoljavaju. Zato što ništa ne može da bude idealno kada se pusti. Mi smo puštali neke usluge, evo na primjer Hipernet je lansiran prošle godine, mi i dalje radimo na njegovu unapređenju te usluge i evo vrlo uskoro ćemo pustiti i mobilnu i smart TV aplikaciju. Tako da smo sada razmišljali o tome da moramo sve to da imamo u trenutku kada lansiramo, mi bismo sad lansirali, a ne pre godinu dana. Tako da mislim da su sve te digitalne usluge i platforme da treba da krenu kada se... Ajde da kažem, mora naravno da postoji određeni nivo kvaliteta da bi se nešto lansiralo, ali to su sve ti takozvani MVP-evi kojima mi pristupamo nekada. S nečim krenemo, pa odustanemo, pa ga unapredimo. Mislim da svi tako rade. Da je jednostavno neophodno tako razmišljati. Sa core biznisom nije tako. To neće tako izgledati u core biznisu, ali u ovom digitalnom domenu imamo više prostora za eksperiment. Dobro, za core biznis treba, mislim, dosta letvica visoko za kapitalne investicije, naravno. Naravno. Sad. Ne može baš da se ide tako. Natali, ti si uletela u Telekom, da tako kažem. Sletela. Kako si ti pristupila tom poslu dizajniranja uopšte? Pa ja mislim da se ne razlikuje mnogo od toga što je Marija rekla, jer kada pričamo o digitalnim uslugama, ne postoji baš recept i veliko iskustvo koje možemo da iskoristimo pa da prepišemo. I mnogo više je to proces eksperimentisanja i mnogo iteracija i MVP-eva i, da kažemo, ono, manjih proof of koncepta, pa onda sa friendly userima. Tako da, u stvari, mi više i ne lansiramo nikakve digitalne aplikacije, bilo kog tipa aplikacije, odmah. Mislim, ili bilo čak i rešenja. Bilo kakva rešenja da radimo, uvek radimo manje, pa skalira se posle na veću bazu. Čak i za poslovne korisnike, kako se ide na neka ozbiljnija rešenja. Mislim da je to neophodno zato što je kompleksnost tih rešenja ipak veća. Iz uga korisnika jednostavnije za korišćenje i daje neku vrednost u automatizaciji, ali u smislu samog načina realizacije u pozadini to nije jednostavnije nego što je telko biznis koji mi imamo regularan, gde imamo minute, poruke i dejtu. Mislim, to je prosto nešto što čime vladamo. Tako da proces mora da bude, u stvari sama priroda usluga zahteva neki malo više iterativni proces i eksperimentisanje. Ima mnogo više slobode i, kažem, čak i u Telekomu, od kog možda to se ne bi očekivalo, kad su te usluge u pitanju, imamo mnogo više startup spirit nego što imamo neki ono birokratski korporativni. Da, to je možda zanimljiv instrument koji ste napravili, taj Telekom Srbija Ventures, zato što da. Mi deluje da kroz njega možda možete da testirate da li nešto ima trakciju i da na osnovu toga ubacite u svoju ponudu. Da, samo što mi tu radimo ipak, to je investicija, mi tu ne radimo, mi nismo hub koji radi kao što recimo radi ICT hub sa kompanijama, tako da mi investiramo već u potvrđena rešenja,
ali ono što onda radimo jeste da im dajemo mogućnost da se skaliraju kroz našu mrežu. Tako da Ota Sync, kojim smo mi radili investiciju u maju mesecu, kad je već bila, to je sad u portfoliju našem. Mi smo to već pustili, napravili produkt, lepo sve i ponudili i sada to može da se u stvari kupuje kroz Telekom Srbije, da se paketira sa uslugama koje su telko usluge. Što u stvari mi mislimo da je dosta zgodno za sva ta rješenja koje su rješenja, mislim, neće moći svaki jasno. Startup koji podržimo da se na taj način skalira, na primjer, Anari. Nema takvu vrstu proizvoda koji će na taj način moći da se koristi. Ali mnoga druga rješenja bukvalno mogu da se ponude i onda da budu kao neki dodatni portfolio. Za njih je dobro, zato što će dobiti brže možda pristup većoj bazi korisnika. Za Telekom je dobro, zato što će da poveća lojalnost postojećih korisnika ili te telko baze. I za Telekom je dodatno dobro, zato što ako će valuacija tih startupa da bude veća, zato što će dobiti veću bazu korisnika. Tako da, u stvari, nije uopšte... Po meni je jako pametan taj potez koji smo napravili, gde smo napravili posebnu firmu koja funkcioniše potpuno nezavisno od nas, koja u stvari nalazi takva rješenja koje mogu globalno da se skaliraju, ali koje mogu da se koriste na našem tržištu, obogaćuju nam portfolio, bolji portfolio, zadovoljniji korisnici i na kraju kad budemo radili exit, više para. Svakako. Gorane? Pa mi, pored toga što sviramo taj Fusion ovdje na lokalu, stavimo i neku strukturu malo iza toga, ako ništa, barem grupa stavi neku strukturu iza cele te priče. Tako da, konkretno, kako inoviramo, recimo na nivou grupe imamo jedan A1 startup kampus. Tu se na vrlo strukturan način radi sa startupima koji imaju mogućnost da se prijave. Ne nudi im se pomoć samo u vidu prostora za rad, ne znam, neke tehničke opreme, nego praktično je neko domensko, ekspertsko znanje, consulting, neki medijski support. I na kraju krajeva, vrlo važno ovo što je Natali pomenula, nudi se ta mreža i mogućnost da na kraju krajeva te svoje proizvode plasiraju. I praktično ovo rješenje koje mi imamo, taj naš A1 Netrotekt je proizvod tog rada sa startupom iz kampusa, koji danas bih rekao već jedna respektabilna kompanija na evropskom tržištu, koja zove se Velbon, koja nudi tu zaštitu na nivou DNS-a. Tako da grupa na taj način pristupa, na kraju krajeva imamo i također jednu nezavisnu kompaniju koja se zove A1 Digital. Oni praktično također uvode isto različite digitalne rješenja kroz saradnju sa vendorima, neki globalni ugovor itd. Na lokalnom nivou gajimo saradnju sa ICT Hubom. U nekim pređašnjim iteracijama to je bilo više kroz neku edukaciju, kako se radi inovacije, da podižemo taj inovativni duh. A nešto što u posljednje vreme radimo, nešto što je zadnjih godinu dana na tapetu, jeste Moje mesto, gde želimo te inovacije da pokrenemo interno. Praktično naši zaposleni mogu da, što bi se reklo, pičuju svoje ideje, koje su i na strani, da kažemo, poslovnih korisnika i fizičkih lica, praktično da ih provučemo kroz taj proces gde oni, ako se izbore za tu svoju ideju, kasnije radimo na tome da na neki način i komercijalizujemo i da ona vidi svoj komercijalni uspeh na kraju krajeva. Tako da to su, da kažemo, neki strukturni pristupi uz one neke stare principe gde, kao što je kolega pomenuo, imamo studentske prakse koje su, da kažemo, targetovane u nekim oblastima gde želimo da dovedemo mlade ljude, da radimo sa njima. Na kraju krajeva, jedna od stvari gde smo, da kažemo, nekim prethodnim vremenima radili, prepoznali potrebu za tim. Think Solveri su svoje vremeno radili kod nas, Natalija Delić jako dobro to zna. Oni su praktično izbacili jedan proizvod iz tog našeg zajedničkog rada, gdje su oni bili nukleus tog znanja. Taj proizvod je, Natalija zna, danas na nivou grupe važan alat za optimizaciju mreže, zove se Sara Tool. I on je došao iz jedne takve saradnje u nekim vremenima kada to i nije imalo, da kažemo, ovakav zamah. Tako da, eto, to je neki, da kažemo, pionirski rad uz neku strukturu koju polako stavljamo kroz vreme, ne bili smo doneli inovacije i na tržište i interne inovacije u okviru kompanije. Dobro. Da li ti imaš neki komentar na ovo, Kosta? Možda podelim jednu, učestvovao sam u interesantnoj radionici u Varšavi pre neka 3 meseca, gde na poziv tamo jednog telko operatera su okupili, aj kažem, ceo neki deo Evrope, ljudi koji interesuju baš ova inovacija poslovnog modela. Ja sam bio deo grupe gde su rekli, na današnji dan je dostupan internet preko satelita, aludirajući na ovo što radi Elon Musk. I onda je bilo, za nas je bio u 2 dana, onako jedna diverzifikovana grupa ljudi od
od umetnika, programera do poslovnih ljudi da osmislimo a čime se to onda bavi Telekom. I onda dosta stvari iz toga iskočilo što mogu da podelim da je bilo zapravo kolika je moć infrastructure as a service kao usluga što može da se pruža i koliko zapravo sad svi ti neki igrači koji čekaju da se i otvore podaci Telekomu i da gađaju, da kažem, nišne neke vertikale, koliko vide te podatke koje Telekom imaju kao neko blago. I ovdje smo čuli dva sjajna primjera strateških partnera, ajde kažem, pošto sam okrenut tim manjim kompanijama, inovativnim startupima, kako ih najčešće ljudi zovu. To vam je kao da vas je neko pitao pre 3 godine da li biste primili vakcinu BioNTech-a, vjerojatno ovdje niko ne podigao ruku. E pa da se nisu uparili sa Pfizerom koji je dao svoje ime, kanale, prodaje, reputaciju, onda je većina ljudi rekla to je vakcina koju želim da primim, ali tako slično razmišljaju male kompanije, za njih je veliki brand ime, kanali prodaje, regulativa, compliance, znači da biste prodali ovo što je enterprise, to je posebna stvar, pogotovo za malu kompaniju, te vrste partnerstava vrlo, vrlo imaju smisla, naravno to je ovdje, kažem, spoj, da kažemo, jednog velikog kruzera koji je moćen jak s nekim možda manjim čamcima i treba i tu znati kako to izvesti, a da jedni i drugi, kažem, doprinesu neku sinergiju, ne da se međusobno potope ili ugušili ili šta već, tako da nije ni to toliko jednostavno. Sad me zanima jedna stvar koja onako mnogi ljudi previđaju. Kad se oni vide tu digitalnu uslugu kad je spaza u ponudi, kaže ja hoću ovo. Međutim, sa strane operatora mora se misliti mnogo više stvari. Mora se misliti da li u SOX-u postoji CDN za nešto što želimo da ponudimo, a da bude dostupno brzo i da nas ne košta mnogo. Da li imamo nekoga ko može da pruži podršku za to. Uopšte da se pazi o kompletnom korisničkom iskustvu. Da se ti startupi koji razvijaju to na neki način integrišu u poslovnom procesu i da se neka linija saradnje se uspostavi sa njima. To sigurno zahteva sa strane operatora neka prilagođavanja interna. Nije jednostavno uvesti novu uslugu, kažeš, evo sad ćemo da ju uvedemo i sutra smo ju uveli. Kako izgleda to kod vas? Jel možda možete da podelite neke iskustva ili neke stvari koje su bile teške, stvari koje su bile lake u uvođenju toga? Neke interne promjene koje ste morali da napravite da bi takve stvari uopšte funkcionisale? Ovo se ne tiče samo, da kažemo, eksternih stvari koje da kažemo, komercijalno plasirano tržištu, tiče se i internih stvari na koji način ih implementiramo. Pominjali smo bezbednost na internetu, internu, da kažemo, način kako postavljamo procedure. Klasični danas produkt menadžer koji je radio na implementaciji nekih servisa zaista mora dobiti taj neki novi mozak i da razmišlja na tu temu. Ja s vama mogu da podelim jednu situaciju da smo mi radili na implementaciji jednog internog servisa gdje produkt menadžer sa stanovišta bezbednosti nije mnogo vodio računa, odnosno nije uopšte vodio računa, da bismo došli do situacije da CISO u kompaniji kaže ovaj proizvod, ovaj servis, ovu platformu ja ne mogu da pustim i mi je danas nemamo implementirano zato što pojedini procesi nisu zakonitni. Tako je. Tako da rekao bih da zaista je onako neki širok aspekt stvari koji se mora uzeti u obzir. Ko ste pričali o tome kada radite sa startupima, praktično vi i u tom nekom konsultantskom radu sa njima ih vraćate na te korake koji moraju da prođu, u kojima oni ne vode računa, jer vode o krajnjem proizvodu, kako će onda izgleda i kako će ga na kraju kraja marketirati, da bi on zaista morao da ugleda svjetlost dana. A što se toči internih promjena, rekao bih da to je zaista jedan onako dubinski proces koji nije lako i nekad ste zaista ophrvani regulativom koji ne možete da preskočite i to su prasto koraci koji morate da uradite. Ako ste listovani na njujorškoj berzi, to je to, morate da ispoštujete. A ili imate neki ustaljeni, kako kažem sada, proces koji sprovodite, kažete, evo sad ćemo da uvedemo digitalnu uslugu X u, ne znam, naše mobilne pakete, da okupljate onako različite timove ili imate već neke standardne procedure za to kako ide to, neke checkliste i tako dalje, ili je svaka usluga onako ad hoc se planira? Daleko od toga da se planira ad hoc, mislim. Mislim, u smislu da ste fleksibilni, da nemate neke standardne procedure koje moraju da se ispune.
Praktično sve ono što je na nivou, da kažem, produkt menadžmenta imaju punu autonomiju da rade i na kraju krajeva imaju odgovornost za razvoj tih proizvoda, tako kada pričamo o inovacijama, oni inovacije uvode u skladu sa onima što su trendovi u industriji, što su trendovi na tržištu, da bi na kraju krajeva i taj krajnji neki uspeh napravili i s tim u vezi sve ono što je na core strani, to jeste praktično u nekim šinama. Kada pričamo o ovim inovativnim proizvodima, tu je već malo drugačije. Imate novog vendora, imate nove sistem provizioniranja, novi sistem billinga, novi sistem aktivacije i vi zaista tu morate, prosto nema pravila, vi morate da go with the flow, morate da imate vrlo intenzivne dijaloge sa svim internim stakeholderima, da merenjate neke možda njihove poglede na te stvari, ako mogu da se promeni i vi da se prilagođavate, bi došli do krajnjeg. Prosto, rekao bih, za te stvari mi danas internu kompaniji, mislim mnogi drugi, nemaju ustaljene procese ili ih nije lako ni napraviti za nešto što uvodite kao nestandardne proizvode. Može. Pa, ja mislim u velikim korporacijama možda nije to sad stvar samo digitalnih usluga, nego generalno kakav je proizvod, kako izgleda taj razvojni proces. I ono što je bio veliki problem, mislim, to je ta silos organizacija koja je jako bila prisutna, mislim, i generalno sve velike korporacije donekle pate od toga, mislim, i neke u manjoj, neke u većoj meri. Ono što smo mi uradili jeste jedna sistemska promena da smo uveli u Telekomu ove godine portfolio management za sve što radimo, ali šta je u stvari to? To znači da mi bukvalno znamo sve aktivnosti koje radimo i imamo cross-funkcionalno direktorski nivo koji prati na nedeljnom nivou šta se dešava i zašto je to bitno. To je u stvari pre nego što uđemo u realizaciju, gde ljudi u stvari počinju da shvataju da će nešto da se desi i vide da li njihova organizacijona cjelina u tome treba da učestvuje. Znači, da li postoji opasnost da na nekoga nešto utiče, bilo da su to finansije, bilo da su to, da je to neki regulatorni okvir ili je to mreža ili prosto neka specifična nabavka ili šta. Mislim, to je jako pomoglo. Meni je bilo, to je bio jedan veliki izazov da li će to uopšte uspeti da se primi u Telekomu i ja sam iskreno time potpuno fascinirana da smo uspeli da promenimo sve, da bukvalno radi, srednji menadžment radi kao tim i to je promenilo pogled na stvari. Tako da sada u stvari mnogo imamo veći procenat dobro izvedenih projekata. Jer ako u startu prepoznamo ko sve treba da budu učesnici, što se na portfolio management nivou prepoznaje, tako da je ovo prosto neka praksa za velike korporacije koju bih ja mogla da preporučim. Imate prvo nivo strategije, strategije vam izlazi portfolio, iz portfolija aktivnosti koje radite. I onda ako vi prepoznate dobro koji su sve učesnici potrebni, onda kad se napravi tim i kad imate project menadžera, mnogo je manja verovatnoća da će se propustiti neki od tih segmenata, tako da je stvarno nama porasao broj, da kažemo, uspešnije izvedenih projekata bez frke u poslednjem momentu. Osim, naravno, frke uvek ima, zato što uvek imamo nedostatak vremena. Znači, uvek hoćemo nešto da uradimo brzo, ali nemamo barem te stvari u smislu, o, zaboravili smo, nešto nismo uradili. Mislim, ne kažem da se nikad ne dešava, ali drastično smanjeno sada. Tako da, eto, to je neka, meni se čini dosta dobra praksa. Na kraju se sve svodi na dobru komunikaciju pre nego što se uđe u projekat. U projektu se podrazumeva u projektnom timu, ali potrebna je jako dobra komunikacija i kolaboracija i šerovanje informacije, znači deljenje informacije o tome šta se želi postići, koje su to usluge i servisi koji se rade i šta nam je potrebno, to je potrebno pre nego što se pokrene projekat. A vi kada izbacite neku uslugu u suštini sa aspekta korisnika, oni u suštini očekuju podršku za tu uslugu od vas, jel tako? Ne od onoga koji je pružalac, jel tako? I sada kad ste uvodili, na primjer, ove usluge koje su masovno korišćene kao, ne znam, za povodom e-faktura i tako dalje, to mora da je opteretilo na neki način i vaš call center i tako dalje. Ste morali da se prilagodite tome, jeste videli neki ono uptick i tako dalje u korišćenju toga? Pa, znaš, koja god usluga da se radi, upravo je u tom procesu razvoja neophodno da se sagleda ne samo proces kako ćemo mi to da pozicioniramo i da plasiramo, nego i na kako će da funkcioniše after sales, odnosno kompletna podrška. Tako da mi uvek imamo jasno definisane procedure. Ima delova koje preuzimamo mi
i barem na nekom first line, neki prvi kontakt kod korisnika. Ima mnogo stvari gde naša podrška u stvari dobije obuku od partnera da bi mogli brzo da urade, jer 90% stvari i čak i više se u stvari rešava veoma brzo. Mislim, mi imamo jako veliki broj za naše usluge realizacije problema na prvo zvanje. Problem, naravno, onih 5% koji su obično malo komplikovani i kompleksni, ali mi imamo uvek jasno definisane procedure sa svakim partnerom, kada, u kom momentu ide kod njih. Sada, to je second line, third line, to je isto kao kada mi radimo naše usluge i za mrežu, nešto će naša tehnika da reši, ali ako je neki veliki problem, onda će da se obrati dalje vendoru opreme, tako da ne možemo očekivati da sve uradimo. To jeste naporno i sigurna sam da naša briga o korisnicima i nije baš lako, jer smo jako veliki broj novih usluga puštali, ali nekako smo napravili sistem, to se kod nas sada nekako podrazumeva, i to je jedna stvar gde trebate da napravite proceduru. Ne može baš da bude ono ad hoc i možda ćemo ovako onako. Mislim da pomaže da se u tim stvarima jasno definiše do koje tačke je nadležnost, na primjer, Telekoma, odnosno, je li tako, kada će se prebaciti na partnera. Znači, to su stvari koje su jako dobre i za odnos sa partnerima. Mi imamo jako partnere i u stvari želimo da razvijemo taj partnerski ekosistem i mislimo da je u stvari za mir u kući ono isto potrebno da se neke stvari jasno preciziraju. Ali svakako preuzimamo dobar deo tih prvih kontakata sa korisnicima i first line support. Mislim, ima čak i još jedna stvar koju smo mi sad za male i srednje preduzeće uradili. Napravili smo taj neki koncept, u stvari MTS Butler smo ga nazvali, gde korisnici mogu da pozovu i da kažu sve što im treba i mi ćemo da iskoordinišemo sve što mi nudimo i sve partnere. Znači, da bukvalno pokušavamo da preuzmemo i više, samo da nekako olakšamo tu digitalizaciju. Deluje mi da neko ko je radio podršku korisnicima i koji možda organizovao rad u call centrima i tako dalje, postoji jedan period kad se sve to uhodavalo i kada je bila pružena podrška za, ne znam, usluge mobilne telefonije i tako dalje, i tek što se to stabilizovalo, dolazi sad period kada, vrsta podrške za količinu različitih usluga za koje će to morati da se pruža postaje neverovatna. I da ga je neko pitao pre, ne znam, 10 godina, ćeš ti pružati podršku korisnicima za, ne znam, e-fakture ili, nemam pojma, OTA-SYNC, mislim da bi rekao, pa ja ne znam, nisam siguran. Ali to je, mislim da je za njih i to jedna promena koja je prilično velika. Pa jeste, ali ceo svet se menja i ubrzava i moraće da se bez novih znanja, bez novih skillova, mislim, tu je moj odgovor, znaš, da ću to da kažem. Žalim se, ali mislim, bez učenja i usvajanja novih znanja, ko misli da ćemo živjeti u nekom status quo svetu, taj živi u pogrešnoj dimenziji. Dobro. Marija? Ja moram se složiti sa Natali u potpunosti s ovim poslednjim što je rekla. Mislim, nije lako call centru, nije lako ni kolegama u prodavnici, ali jednostavno mi stalno uvodimo nove usluge. Imamo... Sad su dobili kod vas i televiziju i optički internet jeste, i tako dalje. Ali mi imamo tim koji se bavi treningom customer care dela i tim koji se bavi treningom retaila, sada da kažem kako mi to zovemo u kompaniji. Tako da svaka nova usluga koja se lansira na tržište mora da ima svoju neku skriptu. Iz te skripte frontline uči o proizvodima i uslugama i dalje može da komunicira sa korisnicima. Ovo što je Natali pričala o portfoliju, mi imamo taj portfolio stvarno već godinama, još iz doba Telenora, ali moram da kažem, ja sada koja sam radila godinama u core biznisu pa sada radim u digitalu, meni sad portfolio se toliko više ni ne sviđa koliko mi je odgovarao dok sam radila core biznis. Mislim da je važno da ove digitalne inovacije koje nisu core biznis apsolutno budu isplanirane i da postoji neka i checklista i procedura iza toga kako ne bismo lansirali ovo što je recimo kolega Goran pominjao, da ne dođemo u situaciju da product manager ne sagleda sve aspekte pa da se vrijeme koje je uloženo na kraju protraći praktično i ne lansira se krajnji proizvod. Tako da i u core biznisu i u digitalnom domenu imamo određeni project i product management kog se vodimo, da li po waterfallu ili po agilnoj metodologiji, sve zavisi od proizvoda i usluga. Ali kažem, mislim da je važno da inovacije na digitalu budu malo van tih klasičnih procedura.
Zato što jednostavno tu je taj MVP pristup i mora više da se eksperimentiše i to je na kraju taj return on investment u suštini ipak i manji od core biznisa. Tako da postoji, korporacije su godinama radile na procesama i procedurama i mi smo svi u tome, već godinama znamo na koji način da pristupimo i znamo zašto su procesi i procedure bitni. Ali takođe moramo da nađemo i neki način da, da se prilagodimo promeni, jer sada mislim da je važno da se taj ownership, da ownership nije samo na biznisu, nego je da je i na tehnici koja razvija te nove inovativne usluge. Jer mi dugo radimo u nekom sistemu, mislim da je tako i u, kod druga dva operatora, dugo radimo u nekom sistemu gde je biznis jedan silos, tehnika je drugi silos. Mi sada, ako želimo da inoviramo i da se brzo prilagodimo tržištu, mi jednostavno moramo te timove da ohrabrujemo da doživljavaju te usluge kao svoje, a ne samo kao nešto što im je portfolio spustio kao zadatak. Tako da to je... Dobro, pomenulo si i ovaj to koliko je vrednost toga u odnosu na druge usluge koje se prodaju, mada meni deluje da to... Ima potencijal da postane značajnije. Ne, potencijal je to, ali mi moramo da budemo svesni da smo mi ipak u Srbiji. Mislim, mi prosto nismo na Severnoj Evropi. Znači, mi ovde imamo core biznis, imamo i dalje voice i datu koji su važni. Mi jesmo ušli u neograničenu datu, ali ne koristi se, mislim, prostečna konzumacija date ovaj, u mreži je daleko od neograničene. Tako da treba da budemo svesni okvira u kojima se nalazimo, ali takođe i da otvaramo vrata za nekim inovacijama. Evo recimo, ceo svet priča o metaverzu, o blockchainu, mi smo daleko od toga, ali treba da razmišljamo o tome šta će to doneti i kako ćemo se dalje prilagoditi. Dobro, te to se dodaš našto. Da, ja bih nešto da dodam, jer me sada, kada je pomenula tehniku i biznis i odvojeno, inspirisala u stvari da podelim sa vama jednu stvar koja će vas možda iznenaditi, ali kada smo mi napravili digitalnu direkciju prošle godine, mi smo u stvari napravili pod namnom timove gde smo spojili za digitalne usluge, spojili u stvari biznis i tehničke timove na jedno mesto, tako da smo u stvari napravili direkciju u kojoj postoji i tehnika i biznis za te digitalne usluge. Tako da bilo da su, da su aplikacije za baš consumer market, bilo da je to u pitanju IoT, da su to enterprise rešenja. Recimo, ja ispod sebe imam i tehnički deo i imam i biznis i to mnogo, mnogo pomaže u tome. Mislim, naravno, onda se oslanjamo na mrežu, na telko, na ono što je da kažem, zajedničko nad čim pravimo te servise, ali to je pomoglo da je stvarno za godinu dana mnogo ljudi koji su ranije bili samo IT ili tehnički, da su mnogo bolje razumeli biznis, ali oni koji su radili samo biznis mnogo bolje razumeli tehniku. Tako da, u stvari, na kraju dolazimo do toga da najbolji način za razvoj novih proizvoda jeste da se stave zajedno timovi. Nije bitno da li je to sada organizacija koja je cross-funkcionalna pa tako rade ili je to stvarno i formalna organizacija. To pomaže. Oni moraju prosto da uče jedni od drugih i da usvoju kompetencije jedni drugih. Tako da evo jedna stvar koja možda će vas isto iznenaditi vezano za Telekom, da Telekom ima takvu u stvari organizaciju u razvoju. Kosta, kako startupi mogu da pomognu ovde? Ja bih rekao da jedan deo ovoga što rade operatori i celog tog načina agilnog testiranja i agilnog pristupa stvarima je jedna stvar koju praktično pokušavaju da preuzmu iz startup kulture. Ali naravno imaju i svoj set korporativnih procedura koji mora da se ispoštuje. Tako da me zanima, znaš, i neki pogled šta bi neko ko je u nekoj manjoj firmi ovde u Srbiji mogao da pomogne operatorima u tome da bolje, kvalitetnije pružaju digitalne usluge ili šta možda treba da zna pre nego što svoj proizvod poželi da možda pičuje nekom operatoru za uključivanje u paket. Da, dobro da poznaje ovo troje sa panela, šalim se naravno. Mislim i to. Dobro, i to. Jer jeste na kraju dana da kažem, razvijenje osjećaja nekog partnerstva, ali nema što oni da pomažu, to su isto biznisi, samo su mali koji žele da njihov biznis rasti, da se prode. Mislim da je jako važan moment u kom trenutku prilaze, da kažem, toliko velikom partneru i šta tačno mogu da ponude, da pokuše dobro da razume ovaj kontekst koji smo stavili, u kakvoj se sada poziciji nalazi telko industrija i da budu spremni da prilaze jednom partneru koji je veći, koji funkcioniše. Ja ne bih rekao na
prosto funkcioniš na jedan drugi način, onda bi se ta međusobna pomoć desila upravo u nečemu što i predstavlja možda zajednički zapravo rad na istoj stvari. Ono što mi vidimo kroz sad već nekih desetine primjera samo u Srbiji, to je da ti manji partneri, veći partneri kroz taj proces rada, vrlo često će, te kažem, sama ta esencija inovacije doći od manjeg partnera, ali sve ostalo, bez čega je inovacija, ajde kažemo, ostaje u domenu nauke ili zamisli, sve ostalo da na kraju dana veći partner. Na drugim tržištima vidimo da često epilog bude akvizicija, što negde jeste trend da male kompanije, jako teško, najmanji broj 0,001 dospe na neku berzu, pogotovo iz ovog dela Evrope, tako da negde i preduzetnici koji često u sebi imaju investitora i fond koji ima neka očekivanja na nekom trenutku izađe, što je spomenjala Natali, tako da u tom smislu mogu da pomognu tako što budu vrlo dobro pripremljeni, da razumeju industriju, da razumeju tačno šta to donose. I ono gde mi vidimo su partnerstva dobra, to je da su male kompanije, startupi jako dobri u nišnim stvarima. I prosto ako se fokusiraju neku sitnicu, nekom procesu, neki delić nečega što radi telko industrija ili nešto što ulazi, prosto jako teško da neko možda ih prestigne u nivou pružanja kvaliteta usluga korisniku u svakom tom aspektu. I onda u tom smislu je to neki, ajde kažemo, recept za uspešnu saradnju. Onda veći partner uvek zna da preko puta njega je neko ko verovatno ima investitora, ako nego neko drugo želi da izađe, prosto ako se sve to usaglasi, onda ima nade da bude uspešno. Evo, hteo sam te pitam jednu drugu stvar. Ti kad kod nas imaš startupe, obično to počinje od nekog malog tima, obično su to ljudi koji su više tehnički onako nastrojeni. Mislim, dobro, nije uvek pravilo, ali najčešće su tehnički nastrojeni, znaju da programiraju, mogu da isprogramiraju nešto, ali onda shvate da bi tu stvar zaokružili, da im trebaju neki dizajneri, da im treba neki marketing, da im treba neko napravi biznis plan i zato postoje neki akceleratorski programi koji kroz to vode. Međutim, saradnja sa operatorima je jedna opet druga priča. I sad, taj proces akceleracije ko bi trebao da vodi. Da li, znaš, kako raditi sa operatorima? Da li to operatori sami treba da rade ili, na primjer, neko kao ICT Hub može da im pomogne u tome? Da kaže, slušaj, to što si ti napravio aplikaciju je lepo, međutim, da li si razmišljao o tome kako će se pruža after sales podrška, da li si razmišljao o tome kako treba se rekonfiguriše mreže, da li si razmišljao o ovom, da li si razmišljao o onome, što nisu stvari koje obično razmišljaju startupi koji hoće nešto skaliraju ljudima na javnom internetu. Prava istina je da pre svega u malom timu koji nema luksu, sad ima i aftercare i veliki marketing, dakle njemu fale zapravo resursi, će najviše razmišljati ako je pametan, po meni, o prodaji. Znači kako da što većeg broja klijenta, tako da oni su u situaciji da istrče sa proizvodom i sa klijentima, tek onda unazad rešavaju sve ono što je na neki način druga problematika, ali jako važna. I mislim da tu upravo to veći partner može da unese kroz neku vrstu deljenih resursa koji su neophodni, ali nema, sad da ne budem pretencijozan, nema tu jedinstvenog rešenja da li je dobro da postoji posrednik ili da ne postoji. Mi smo zaista i bili i uspešni i neuspešni negde na tom putu posredovanja, ali da, za dobar deo kompanije na tržištu mi smo negde, kaj kažemo, neko ko je garancija za obe strane da mogu da sastanu, ako ništa, da otvoreno razgovaraju. Da kažemo, moramo taj neki prvi filtr. Dobro. Ajde da porazgovaramo pre nego što otvorimo prostor za pitanja. Da li vidite ili u stvari šta vidite u budućnosti da se menja? Ne mislim sad možda na nešto šta će da možete i o tome pričati, šta će da bude sledeća digitalna usluga koju ćete da uvedete, ali ako možda vidite neki trend u okviru industrije, na primjer, ne znam, prelazak na on-demand sportski sadržaj ili na neki drugu vrstu trenda koju mislite, možda nešto vezano za 5G i tako dalje, što će da baš definiše period u budućnosti. Ja mogu da budem vrlo kratak i neću reći verovatno ništa novo. Ono što dolazi iz naše industrije definitivno jeste 5G, koji je, da kažem, novi zamah u tehnološkom razvoju i zaista donosi jako mnogo novina u okviru toga, pogotovo u privatnom sektoru i u industrijskom domenu. I mislim da je vrlo važno za celu zemlju, bit će vrlo važan pečat u tom nekom našem landscape-u, kako izgledamo strane drugih investitora, da li imamo 5G mrežu, zato što donosi na strani kontrolinga, na strani automatizacije, jako puno i tako dalje. Trendovi su tu u domenu veštačke inteligencije, mašinskog učenja.
Ono što bih rekao da kada pričamo o tim zasebnim tehnologijama, ono što ćemo sigurno vidjeti u budućnosti da neće biti jasne podele između toga, da će se oni vrlo često preklapati, da ćete u nekom finalnom proizvodu imati lere tih različitih tehnologija i nećete znati šta je unutra sve uključeno. Praktično, pričali smo oko IoT-a i tih stvari. Evo, recimo, pre mjesec i po dana sam bio u Beču na nekom sastanku, pričao sam sa koleginicom iz Mete. Ona je rekla da oni već danas koriste njihove VR naočare za sastanke i održavaju ih praktično globalno nivou na taj način, tako da je to tehnologija sigurno koja dolazi i koja će biti ovdje sa nama. I naravno sa novim tehnologijama dolaze i te lepe i ružne stvari. Blockchain je tu došao, ostaće. Neki njegov manifest danas koji vidimo najočigledniji jeste u smislu, da kažemo, kriptovaluta, ali evo, s druge strane su došli oni koji se bave, da kažemo, zloupotrebom na internetu, pa oni traže isplate kroz to, tako da sa novim tehnologijama dolaze te nove i lepe stvari, mislim da će to biti okosnica u budućnosti oko tih. Da, možda i nešto možete da dodate ako mislite da je COVID promenio nešto, na primjer, veća upotreba telemedicine i tako dalje. Natali? Šta vidiš u budućnosti? Kristalna kugla. Ja sam otišla prilično daleko na ono malo prepredavanje koje sam držala, ali tako da neću ulaziti u pojedinačne servise, ali mislim da treba da budemo svesni da, i to je ovo što je rekao, pretplitanje tehnologije. Ono što se dešava u stvari je potpuno konvergencija tehnologija svih koje se onda ubrzavaju. Tako da i neverovatna rješenja se dešavaju, mislim, koje uopšte nemaju veze sa našom industrijom, ali ono što je velikom broju različitih rješenja zajedničko da će im biti potrebna konektivnost. No, mislim da mi nismo još uvek ni kao telko operatori svesni šta znači u stvari critical mission system i šta znači u stvari takvu vrstu konektivnosti dati, neku inteligentnu konektivnost koja će imati apsolutnu pouzdanost, što će biti zahtev mnogih servisa. Mislim, sada ne možemo da pričamo da je streaming servis tog tipa. Može i da ne radi, neće se srušiti sve. Mislim, zbog toga nećemo propasti u zemlju. Ili ako je malo lošiji bandwidth, možda je korisničko iskustvo lošije, ali nisu toliko kritični. Mislim da dolazi jedan period gdje ćemo morati, 5G je jedana od tehnologija u kombinaciji svih tehnologija koja je bitna da bismo mi to postigli kao telko operatori. To će se dešavati polako i onda ćemo odjednom shvatiti da imamo gomilu rješenja koje zahtevaju jedan drugačiji odnos prema mreži i prema pouzdanosti mreže, a onda to znači da ćemo mi morati sami mnogo da bismo obezbedili takvu mrežu, da uložimo i u veštačku inteligenciju, neke upravljanje, mislim u smislu upravljanja samom tom mrežom, da bi svi ti servisi radili. Naravno, kada pričamo o svim ovim oblastima, u svim oblastima se sve menja i tako da možemo da očekujemo proliferaciju raznoraznih rješenja, ali usporeni smo sada malo zbog svih dešavanja. Mislim da sljedeću godinu ne možemo baš da očekujemo da će biti neka boom godina. Mislim da možemo da očekujemo jednu godinu neke konsolidacije, stabilizacije i malo umanjenih investicija. Možda će to pomoći da neke stvari uradimo i budemo spremni za posle. Svi znamo da su posle, oni koji su pametni bili u vreme finansijske krize 2008. godine, su u stvari posle toga procvetali. Tako da, kažem, mi trebamo da se spremimo kao telko za period 2024-2025, kada ja mislim da će doći do eksplozije raznih rješenja u svim oblastima. Marija? Kolege su uglavnom rekle sve što bih ja rekla. Dodala bih još samo jedan aspekt o kom nismo pričali, a to je Gen Z. Gen Z kao nova generacija mladih koji su digitalno pismeni praktično od rođenja, mislim da će dosta uticati na to kako će se, kakve usluge će se tražiti i kakve usluge će se poštovati. Tako da mislim da nije pitanje samo tehnologija i usluga koje ćemo nuditi, nego i načina kako ćemo raditi sa tom generacijom i kako ćemo se kao korporacije prilagođavati njihovom načinu razmišljanja. I da ne kažem zapošljavati ih. Pa da, pa jeste. Mislim da sve što su kolege rekli, apsolutno podržavam, samo kažem, mislim da je taj aspekt bitan i da možda još uvek korporacija, bar u našoj sredini, ne vidi to kao neku potencijalnu pretnju.
Dosta se o tome priča na zapadu. Ja sam dosta panela čula na tu temu sad baš u, na Web Summitu. Bilo mi je jako interesantno. Iz LinkedIna su dosta o tome pričali i iz drugih korporacija, sada da ne nabrajam. Ali je jako bilo interesantno videti te mlade generacije kako prezentuju nova rešenja i kako razmišljaju potpuno drugačije od svih nas. Tako da mislim da će oni dosta obeležiti usluge koje ćemo, tip i kvalitet usluga koje ćemo mi nuditi u budućnosti. Istina, i tehnologija će biti potpuno drugačija. Pa jeste, vi danas, na koji smo mi navikli. Pa da, ali vi danas u suštini kada pričate sa tom generacijom, mnogo ćete više ljudi naći koji su uložili u kriptovalute nego u menadžmentu korporacije, verovali ili ne. Sad ne pričamo naravno o najbogatijim ljudima sveta, ali pričamo o nekom prosjeku. Istina, i ljude koji su u kreativnom svijestu mnogo više upućeni na video i tako dalje. Da. Ima tako dosta, dosta tih razlika, jasno. Bitno sagledati. Kosta, ovo je možda pitanje gde ti najviše pratiš i znaš. Ajde, možda podelio bih u tri segmenta. Korisnici, bilo oni biznis ili, fizička lica, apsolutno se slažem s ovim. Znači, ja volim to da kažem. Bit ćemo još više razmaženi, pogotovo generacije koje dolaze, dakle, očekivanja koje čitav digitalni ekosistem builduje će biti, dakle, još veća. Dva, negde sam spomenuo, mislim, to je jako važno, dakle, sloboda narodu, odnosno vraćaju se podaci pojedincu, to znači da možemo da zamislimo da će sutra korisnik Telekoma Srbije, uz njegovu saglasnost će Telekom morati da ustupi podatke A1 koji će moći vam pružiti neku drugu uslugu, to je nešto to što apsolutno možemo da zamislimo da će se dogoditi i na planu nove konkurencije, kogod može da zadovolji moju istu potrebu na neki drugačiji način će moći da se umeša u taj prostor. E sad, ono što možda nema toliko na panelima, što će ja biti hrabar negde da iznesem i upravo imajući u vidu kakve godine slede, mislim da će, makar u Evropi, da će negde države da odgovore na to da nije baš, kako da se izrazim, u redu i fair da se na neka tržišta koja su dosta investirala u infrastrukturu ulazi tek tako. I polako se vidi taj trend regulisanja, da kažem, tih novih igrača. Mislim da će to biti donekle odgovora. Verujem da je snažan novi kor, možda upravo negde, ako sam dobro shvatio, Natali, kompletna ta složena infrastruktura koja će moći da podrži te nove biznise koje dolaze, koje nije samo na nivou streaminga, već je jedna složena infrastruktura koja ima i connectivity i sve ostalo, što zaista nešto što niko drugi nema osim Telekoma. Mislim da je to jedna ključna stvar, tako da potrošači, regulativa i nova složena konkurencija. A misliš da mi, kako kažem, kod nas u stvari obično i zbog veličina tržišta i zbog platežne moći, sad imamo naravno i ove negativne faktore makroekonomske, misliš da će to da onako dođe preko nas ili nekako malo sporije? Ovdje smo pomenjali sad, ne znam, posle 2024. Meni to možda deluje čak i previše optimistično. Možda ćemo na globalnom nivou da vidimo nešto 2024. Ali kad će to kod nas da dođe? Ajde ovako, pa jako interesantno bilo što sada Jetel, nekadašnji Telenor, je zapravo odlučio da eksperiment uradi u Srbiji. Zato ima i prednost neki put da budete manje tržište kada neka veća kompanija uradi neki eksperiment ovde. To je jedan, ne znam za makroekonomska kretanja, ali u ovom domenu čak tih novih poslovnih modela za telekom industriju mi ne kasnimo toliko. Mi pratimo dosta i Deutsche Telekom i oni imaju i fond i svoj akcelerator i interne inovacije, ali još uvijek svi, ajde da kažem, taktika je pratimo i spremni smo da utrčimo kada se poklope regulativa tehnologije i očekivanja naših korisnica, što sve naravno ljudi košta i postoji core business i zato vam je zanimljiv posao. Jeste, apsolutno. Dobro, ja sam vam rekao da će ovo da bude Dream Team i da će biti sjajna diskusija. Meni je bar bilo sjajno. Da, ali mislim... Ne možda, mislim, kako kažem, ja uživam u diskusiji. Video sam da nemamo pitanja na YouTube-u, ali... Na YouTube-u nema, ali kao što je Sloba postavio za prethodni panel, svi da odgovore. Šalim se, izvolite, samo stigne mikrofon, donosi koleginica. Hvala. Zoran Perović iz Soksa. Imam dva pitanja za sve učesnike panela. Prvo pitanje je vrlo ovako, da kažem, jasno i kratko. Od trenutka kada se započne proces inovacije, koliko prođe vremena dok proizvod izađe na tržište? Da li je to 2 meseca ili 16 meseci ili 106 meseci? A drugo pitanje, više me ovako lično interesuje, gde je u velikoj korporaciji najveći otpor? Da li je to tehnika, prodaja, podrška,
information security ili IT za inovacije? Gde nailazite na najveću prepreku? Ja bih rekao što se tiče procesa inovacija od 2 do 116 meseci, kako se rekao. Primera i jednih i drugih. Praktično nekad uđete u neku inovaciju za koju zaista nemate interno znanje, imate želju i volju, a tek kad udarite u stativu vidite kakav je problem. Tako da imamo od stvari koje smo zaista lansirali za par meseci, jako brzo do toga da neke su možda i dalje u pipeline-u posle dosta vremena i nisu za pohvalu, prosto to je proces. Što se tiče otpora, rekao bih da takođe zavisi o kojoj tehnologiji pričamo, ali imamo ih na svim lerima, zavisi samo u kom domenu ta nova tehnologija, inovacija ili to što uvodimo gađate određeni segment. Ja ih zaista u okviru kompanije mogu videti na svim nivoima i praktično sve te stvari i menjaju organizaciju kroz vreme. Ako bi pogledao danas nivo problema sa kojim se susrećemo, možda bi vrlo lako mogo reći stojimo na mestu. Međutim, ako se izmaknem i okrenem, vidim jako puno stvari koji su se promenili i to je zaista jedan never ending proces. Tako da, to je to. To je život u korporaciji. Rekao bih da ono što je biološki kod nas svih u ljudima, da nekako ne volimo promene, to je ono s čim se susrećemo, ja mislim, u svim kompanijama i volio bih da vidim taj novi moment kada sve ove velike tehnološke kompanije budu došle u poziciju da moraju se transformišu i ove svoje agilne metodologije sve da prebace nešto drugo, doće novi zamajac, tako da volio bih da tada sedim sa strane da gledam kako oni prolaze kroz te procese. Ja sam očekivao da će to biti pravna služba, da će oni imati najviše otpora. Evo kvariš sada. Ako mogu da vam kažem, evo naš odgovor i naše rešenje na tu temu, zaista, ne bih rekao otpor, ali nekako u procesu kada radite o inovaciji, izbacite novi proizvod, vrlo je važno da taj kolega sedi s vama od početka, da zaista pokuša da razume tehnologiju i iz te pozicije krene da komentariše, kreira ugovor i daje sve ostalo. Mi smo pre 3 meseca u naš tim doveli kolegu koji se bavi pravnim pitanjima i deo je našeg tima, ne pravne službe, sedi sa nama, priča sa vendorima, priča sa dobavljačima i zaista želimo iz te pozicije da učinimo taj proces mnogo bržim. Tako da, eto, to je rešenje vrlo konkretno. Kako smo ga mi videli? Natali? Pa, vezano za dužina inovacije, stvarno zavisi od toga šta radite i koliko dobro to možete da uradite i da istestirate. Tako da je stvarno ono od nekoliko nedelja do meseca i godina. Mislim da imamo taj drugačiji pristup kod digital, opet se pominjem to, zato što možemo da odredimo šta nam je MVP i da odemo sa nečim što možda nije savršeno, jer savršeno ne postoji. A kod telko usluga standardnih imamo jedan problem i to je u stvari zato što su svi telko operatori u stvari inženjerske kompanije jako mnogo, a inženjeri imaju problem da naprave šta je dovoljno dobro, jer mora sve da radi kako treba. Mislim, ja sam inženjer, pa malo taj perfekcionizam inženjerski je nešto što sam i ja morala tokom godina da naučim, da potisnem, da bi malo bila više business oriented. I mislim da je to jedna stvar koja je različita u stvari sad u kompaniji, kako tretiramo one proizvode koji su core proizvodi i kako tretiramo ono što su digital proizvodi kad je u pitanju inovacije, jer vi imate inovacije nad core proizvodima isto. Mislim, i to je proces inovacije. Nije samo nova neka digitalna aplikacija ili rešenje inovacija. Što se tiče otpora, ja mislim da kod nas ne bih rekla da je otpor u pravnoj i finansijskoj, nego oni imaju malo rigidnije procese, jer način regulacije i procesi koji su u pravnoj i finansijskoj službi, mislim, sektorima, su vrlo specifični, tako da je ono, teže je u tom smislu, ali to nije ono otpor per se, mislim, ono da kažemo sada da neko odbija nešto, nego sam proces je rigidniji. Ali je definitivno otpor u svim delovima organizacije gde ima jako puno posla. To je jedna od stvari, jer kada vi dodajete nove stvari i počnete da pravite ono, inflaciju novih proizvoda, usluga, menjate procese, zbog toga morate ljude da učite da
da neke nove stvari podržavaju, vi dolazite u situaciju da oni imaju utisak da je to samo dodatni posao koji oni imaju na nešto što su još imali i iz tog razloga nastaje veliki otpor kroz celu organizaciju, ali najviše na one, oni koji su u stvari u realizaciji, gde su i tehnika i IT i prodaja. I prodaja, da se razumemo, i briga. Znači, ono, operations je jako puno pogođen time. Ali ja imam jednu stvar koju moram da podelim sa vama kao moje razmišljanje i mnogi možda im se neće svideti što ću to reći, ali ja mislim da u svim telko operatorima radila sam u dva, ali i u internacionalnom, znam jako puno kako kod drugih. Jedan od najrigidnijih delova kompanije je u stvari IT. IT je najrigidniji. Potpuno radi na nedigitalnom steku, potpuno radi sa procedurama i na način koji u stvari odgovara vremenu pre negde početkom 2000-ih i do 2010-te, a ne ono što, o čemu mi pričamo u zadnjih 10 godina. I to sada je u velikoj meri posledica sistema, celog BSS teka koji je tamo napravljen, koji je takav kakav je, rigidan je, ali ja još nisam upoznala telko operatora koji ima digitalni BSS tek i koji nema tu problem. Evo sad sam prošle nedelje sam bila u Vodafonu, pričala sam sa 20 njihovih partnera iz sveta i zemlje, čak i u zemlji u kojoj su lansirali digitalnog operatora preko aplikacije, kad je rekao ko ima problem, ja sam shvatila da nešto nije u redu, jer kako imaš problem da definišeš proizvod i provisioninga, pričaš mi o onboardingu, digitalnom onboardingu korisnika preko aplikacije. Ja ga pitam posle prezentacije šta je i on mi prizna da ga je grupa naterala da uzme vendora koji nije digitalni BSS tech. Tako da evo, mislim, čisto malo ovako, da jedna stvar koja je izazov za telko industriju, jer ja mislim da mi u tom segmentu uopšte nismo i to sada, mislim da mislim, evo, nek me demantuju kolege ako misle da ako imaju drugačije iskustvo, ali ja mislim da je to ogroman budući izazov za telko industriju i verovali ili ne, tamo je često jedan od najvećih otpora jer se ne radi sa najnovijim tehnologijama i ne radi se ni fleksibilno ni brzo, tako da vidjet ćemo kako ćemo se sa svim tim izboriti. Možda će tako da ovo nije odgovor, očekivao si pravno, dobio si potom, a veruj mi, rekla sam Mariji, da li da kažem ili neko će me ubiti, rekao da li da budem iskrena. A ja sam htjela isto da kažem. Dobili ste iskrenost od mene i da se razumemo. Ja sam bila dovoljno dugo IT direktor da smatram da je moja odgovornost u tome velika, tako da ne mislite da bilo koga prozivam tu. Ja vidim i sebe kao jednog od onih koji su u tome vinovnici takvog stanja, ajde da tako kažem. Znači, gde je najveći otpor? To. Idemo dalje, Marija. Pa, bori se protiv otpora. Jedna stvar gde sigurno nikad nije bio otpor. Šalim se, naravno. Za promenu, za nove stvari, sve to. Ako jednu stvar mogu da kažem, ono, ja sam ona koja gura promenu, ali ne mogu uvek sve sama da uradim ja. Hvala, Marija. Istina. Ja to mogu samo da potvrdim jer sam imala tu čast da radim sa Natali pre mnogo godina i definitivno IT, ne moram dalje da objašnjam, Natali je sve rekla, a ova priča vezana za otpor u delovima organizacije gde ima najviše posla, mislim da to možemo nazvati jednom rečju, a to je middle management. Mislim da tu ima najviše otpora u organizaciji, zato što su oni generalno middle management kao ta linijska podrška i najveći koje nosi operativu kompanije, uvek ima najviše posla i ukoliko nije tim formiran ovako kako je Goran pričao, bit će otpora u timovima koji treba da radi na inicijativi za koju nisu oni lično odgovorni i koju nisu oni osmislili. Tako da mislim da je rešenje produktna organizacija. Tako da to je to što sam... Pa isto kao kod A1 i MTS, ima svega. Evo mogu da kažem... Pa možda oko 3 meseca minimum. Mislim da nismo uspeli ništa brže da lansiramo, ali zavisi koliko je ta inicijativa zrela, koliko delova kompanije učestvuje u njoj, kakva je regulativa, koliko ima organizacionih promjena, tako da od 3 meseca pa do možda i 2 godine. Evo recimo korona nas je u jednoj inicijativi koju smo započeli poprilično zaustavila, da kažem. Mi smo tek sad lansirali nešto što smo planirali pre korona, ali prosto dešavaju se i neke promjene na tržištu i na strani konkurencije i na strani, eto sad globalno, što se desilo sa koronom, što je uticalo dalje na naše prioritete.
ali mislim tehnički da izvedemo pa možda minimum 3 meseca. Mislim da sve manje od toga nije realno kod nas, ali to je dosta brzo za telekoperatera. Ja, apsolutno. Mi to svi apsolutno podržavamo. Mora se integriše to. Samo treba da nađemo način kako da radimo. Da. Ja bih rekao, otkako postoji biznisa, postoje veliki sistemi, mali sistemi sa svojim dobrim i lošim stranama, ovi su kruti, ovi su fleksibilni i svi imaju svoje mesto. I mislim da ovaj ekosistem sa startupima mora da postoji. To su dva tela, dva sistema i mi radimo u nekoj korelacije, ovaj, na kraju krajeva jedan kompajler ovako koji će da pomiri ta dva sveta i zna kako funkcionišu, uvek će postojati. U ovoj ili onoj formi takvi sistemi će postojati, mislim da je potpuno normalno da radimo zajedno. Sada ću ti odgovoriti baš zbog onog što sam malo pre rekla. Integracioni layer je problematičan jer koliko god digitalne aplikacije lansiramo, na kraju treba nekako da se i svi se oslanjaju na to da telekomi trebaju da se to naplati kroz naše kanale, da se iskoriste naše kanali. Ako hoćemo da iskoristimo naše kanale, mora da postoji negde integracija. Nemamo dovoljno open API layer koji bi bio na tom nivou da mogu da se lako integrišu treće strane i tu dolazim upravo do onog malo pre što sam rekla. Tako da, mislim, imamo primere, ja sam imala ovih godinu i po dana primere gde su mizerno male stvari bile na digital sloju da se urade, a da su meseci protekli da bi se tako nešto uradilo, ne toliko zato što je toliko kompleksno, nego zato što možda od regularnog biznisa i telko biznisa ne može da dođe na red, a sistemi nisu dovoljno fleksibilni, nemaju dobro postavljen ili do kraja postavljen API layer. Mislim, radi se na tome, samo što ne ide baš toliko brzo. Kosta, ti nisi telko operator. Ne znam šta ti kaže. Dobro. A imaš jedno pitanje tamo iz trećeg reda, samo ne znam slovo da li, pošto smo probili već 15... Odličan panel, da pohvalim moderatora, naravno. Hvala. Ovo pitanje imam za operatere, pošto mi se čini da smo, pomenuti je i IoT i 5G, a mi se čini da je možda trebalo pričati malo više o tome koji će to biti use case, koji će biti servis, koji će biti prvi pružen. Pa sam teo da vas pitam, u vašoj prodaji, ajde kažem, telefone, uređaje koji su 5G, da li možete da nam kažete pojedinačno koji je to ovaj procenat prodaje bio poslednji mesec, poslednja 3 meseca, da li imate rast i koji je to prvi neki use case koji će se pojaviti? Pošto znamo da je investicija u 5G mrežu velika, vi tu morate da se ponašate kao praktično startup, morate da prikupite novac od investitora kako biste kroz neki use case mogli praktično da opravdate novac koji ćete uzeti, bilo kao pozajmicu, kredit ili na neki drugi način. Ovaj ciklus, povraćaj novca, to je već potpuno dokazano, u implementaciji 5G tehnologije će biti mnogo duži nego u tehnologiji 4G. Za Kostu imam pitanje, da li imate u portfoliju neki startup koji se bavi upravo ovim, IoT-em i 5G-om, odnosno nekim use case-om, da li je to medicina, da li je to manufacturing ili bilo šta, pošto mi se čini da u tom smeru treba da se kreću. I ja bih samo zamolio za kratke odgovore. Ali treba, mislim, ja samo da kažem, mislim, mi još nemamo 5G, mislim, nismo ni frekvencije podelili, tako da mislim... Prvo da skočimo pa da kažemo hop. Mislim, kao, znaš... Mi nemamo ni use case, nemamo ni business case. I mislim da je to uopšte pogrešan pristup. Zato što tehnologija je ta koja dolazi, to je sledeći zamajac, mi moramo biti deo nje. I rekao bih da u ovom trenutku uopšte nije predmet razmatranja šta će biti sve servisi koji će dolaziti za stanovište, da kažemo investicije i ulazku u to, mi smatramo da to je zaista nasušna potreba i ne želimo uopšte da je razmatramo kroz prizmu toga šta će biti sve proizvode, kakvi će biti use case-ovi i da li vi to, na kraju krajeva, kroz cifre možete sve živo da opravdate pitanje kako će izgledati realnost i kada će biti spremno tržište i tako dalje. Tako da, rekao bih da može da bude vrlo pogrešno ako na takav način razmatrate novi tehnološki zamajac koji je za mene zaista neosporan da moramo da uđemo u njega
I danas na svetskom nivou, što se tiče mojih informacija koje imam, ne znam da bilo ko ima vrlo jake business case-ove, use case-ove koje opravdavaju izuzetne velike investicije u 5G tehnologiju. Ako dodate na to da, bez obzira što su te nove tehnologije spektralno efikasnije, one troše mnogo više struje i vidite šta se danas dešava sa strujom, ko to može sve da pokrije kroz business case-ove? Ali da je tehnologija u koju treba da uđemo i na kojoj treba da baziramo naš dalji razvoj, da, sigurno. Mi nemam nikakve podatke o tome koliko telefona koji su prodati ima 5G, ali u ovom momentu znam da svaki vendor telefona, kad budemo imali 5G mrežu, zahtevaće sertifikaciju tog telefona i tek tada će oni biti otključeni za 5G. Tako da i 5G use case koji smo mi danas pokazivali na štandu, možete i sutra da odete da vidite, ovaj je radio na testnim frekvencijama i samo na 5 telefona spušteno i ručno provižovano im da mogu da koriste 5G. Znači, ne postoji mogućnost da se neko drugi nakači na to. Tako da mislim, ne verujem da bilo ko trenutno prati statistiku tih uređaja, jer samo flagship uređaja i baš oni najbolji su imali 5G ovaj tu. Što se tiče investicija, ne možemo... Da smo razmišljali tako, ne biste imali ni sada, niko ne bi imao 4G, a vala ne bi imali ni 3G, još uvijek bi bili na 2G-u. Tako da, prosto, neke stvari moraju da se rade, jer sada svi imate super, super dobar u 4G mrežu, jer sva tri operatora imaju fantastičnu 4G mrežu, ali ako ne budemo ulagali za 2 godine, svi ćete se žaliti kao korisnici da imamo katastrofalno korisničko iskustvo, zato što svake godine svako od vas kao pojedinac najmanje 10% poveća svoju potrošnju dejte bez toga da promeni navike. Ako slučajno promenite navike, taj procenat nije 10%, nego je 20, 30 ili 50%. Nijedna mreža ne može da izdrži to, što znači da mi tehnološki hteli, ne hteli, da biste vi svi bili dobri korisnici, zadovoljni bez jednog use case-a, moramo da idemo u 5G, ali mi daleko i duboko verujemo u to da će industrija biti pokretač toga, a ne privatni korisnici, i da će biti neophodno da se to radi. Opet se vraćam na inteligentnu konektivnost, na mission critical sisteme. Industrija je počela da se raspituje i mi imamo razgovor, imamo i mi i drugi operatori sa mnogima iz velikim industrijskim, da kažemo, akterima na ovom tržištu, koji mislim da će biti oni koji će u stvari biti pokretači. Stvarno nemam šta da dodam, ovo me na istom smo. Okej, Kosta, je li imam neki 5G IoT startup koga znaš? U dosadašnjih 10 investicija nismo investirali ni jednu kompaniju, čiji poslovni model zavisi konkretno od te dve stvari. Tako da je odgovor ne, niti sada, kako kažemo mi, u lidovima ili pipeline-u nemamo ni jednu kompaniju koja to direktno pokreće. Možda je to kuriozitet, u Srbiji se inače razvija ono praćenje kamiona zasnovano na 5G, da manje koče pa manje troši, tako dalje. U Novom Sadu. Lepa stvar. Okej. To bi onda bilo to. Ja ću zamoliti za jedan aplauz za naše paneliste.